a treća sedmica u maju obeležava se kao nacionalna nedelja zdravih usta i zuba, koliko vodimo računa o oralnom zdravlju i da li se nakon COVID-a ponovo vraćamo prevenciji stomatoloških oboljenja. To proverava naša dopisnička ekipa sa Severa Banata, tačnije naša Lidija Vučković. Lidija, dobro jutro još jednom. Na koji način će stomatološka služba u Kikindi obeležiti ovu nedelju? Marina, pre svega akcenat je na edukaciji, kao i uvek, eto, sada smo se odmakli malo od koronavirusa i čini mi se da se vraćamo svemu onome što je ostalo bitno, što je u poslednje dve godine bilo zapostavljeno. Kako će stomatološka služba u Kikindi obeležiti ovu nedelju, reći će nam doktorka Maja Vasić iz stomatološke službe Doma zdravlja u Kikindi. Doktorka, treća nedelja maja, nedelja zdravih usta i zuba, na koji način ćemo, evo, mi ovde u Kikindi svi obeležiti ove za vas, zapravo ovu sedmicu koja je veoma važna za vas. E, kao prvo, dobro jutro. Drago mi je što se ponovo vidimo, posebno što je ovako jedna lepa prilika u pitanju. Ove godine od 16. do 22. maja se obeležava Nacionalna nedelja zdravlja usta i zuba pod sloganom Zdravi zubi, ponosim se osmehom. U toku ove nedelje smo planirali različite aktivnosti. Ciljna grupa su nam trudnice i naravno deca. U ovom slučaju će biti predškolska deca sa kojom ćemo raditi. Ova nedelja se obeležava 32. put, a traje od 1991. godine. U toku ove nedelje mi naravno želimo ponovo da podsjetimo naše sugrađane na bitnost i važnost oralnog zdravlja, kako znači za normalno funkcionisanje bez nekih tegoba u usnoj duplji, ali i da je oralno zdravlje veoma bitan pokazatelj i opšteg zdravlja. E sad, doktor, kada vas pitam zašto trudnice i zašto deca? Eto, prirodno je nekako da decu edukujemo, oni su važni, prevencija je kod njih zapravo ono što dovodi u krajnjem ishodu do zdravih zuba, ali eto, zašto baš trudnice? Pa ovako, trudnice su jedna jako lepa ciljna grupa što se tiče preventivne stomatologije. Radom sa trudnicama mi već utičemo, znači, na budućnost oralnog zdravlja jednog deteta. Trudnice tako dobijaju prave informacije o održavanju prvenstveno sopstvenog oralnog zdravlja da bi kasnije te zdrave navike mogle da prenesu i na dete. Trudnice vrlo često ne znaju kada da treba da počnu da peru zube kod deteta, kada trebaju prvi put da dođu kod stomatologa i prosto želimo da podignemo svest kod, znači, budućih mama kako trebaju to da rade što se tiče, znači, relacije dete-stomatolog. Mi svakako radimo i van ove nedelje sa trudnicama kroz aktivnosti školice za trudnice, ali ćemo danas, znači utorak, održati jedno predavanje sa trudnicama koje bi trebalo da bude interaktivno. To znači da će i trudnice moći slobodno nas da pitaju sve što njih zanima. Održat ćemo im predavanje sa bitnim informacijama i na kraju ćemo im demonstrirati pravilnu tehniku pranja zuba. A za decu šta ste pripremili? Što se tiče naše najmlađe populacije, tu je naravno jako bitno da se krene od najranijeg doba, da dete prosto stiče zdrave navike. To se stiče naravno prvo kroz porodicu, ali isto tako i kroz neki kolektiv. Tako da ove godine ćemo imati jednu lepu radionicu sa predškolskom decom u vrtiću Plavi čuperak u četvrtak u 9 sati, gde planiramo skroz razne neke aktivnosti u vidu crtanja, slaganja slagalice, pisanje nekih poruka, pokazivanje pravilne tehnike pranje zuba. Sa njima ćemo prosto zaokružiti ovu nedelju. Doktor, kada vas pitam, prilika je nekako, koliko se zapravo vodi računa o oralnom zdravlju kada je neka opšta populacija u pitanju? Pa ovako, istraživanje iz 2019. i 2020. nažalost nemamo dobre pokazatelje. U Srbiji je stanje takvo u tim godinama, znači pre korone, pošto nažalost u toku korone nismo mogli baš neku statistiku da vodimo, govori da dete od godinu do tri godine, znači da jedno 13% dece već ima jedan ili više karijesa na mlečnim zubima, a kroz to istraživanje smo došli do podatka da više od 50% dece u tom uzrastu, znači od godinu do tri, već jede slatkiše svakodnevno. Takođe, 50% dece uzrasta od 3 do 7 godina ima isto pojavu, znači karijesa, ali i već neku komplikaciju nastalu
zbog tog karijesa u ustima. Te brojke iskreno nisu dobre i zbog toga je potrebno da prevenciju podignemo na još viši nivo kroz različitim aktivnostima, kroz ovu nedelju gde ćemo prosto podsjećati ljude koliko je bitno da dete dovedu na prvi stomatološki pregled još u prvoj godini, na primjer kada niknu zubi, koliko je bitno da se oralna higijena pravilno održava. Naravno, kada detetu nikne prvi zub, tada već bi trebalo krenuti sa održavanjem oralne higijene. Prosto mislim da je malo problem što se tiče ljudi da nisu jednostavno dovoljno informisovani i edukovani. Doktorka, evo da vas pitamo kako funkcioniše sada stomatološka služba. Znamo da je korona uticala i na vaš rad. Tako je, uticala je i u prethodne dve godine se dosta bio smanjio prosto broj stomatoloških posleta, što je nekako normalno. Postale su različite mere, ograničenja, ljudi su se jako bojali, ali evo konačno posle dve godine, kako su i ove mere što se tiče korone popuštale, tako se i nama pacijenti konačno vraćaju u stolicu. Znači, prosto broj na dnevnom nivou stomatoloških pregleda i stomatoloških intervencija se podigao, što je nama jako drago i apelujemo na sugrađane da dođu još više, još u većem broju, posebno na te prve preglede, znači gde mi možemo da utvrdimo da li imamo neko stanje, šta treba dalje da se radi. I procedura i dalje je takva da se kod nas ipak i dalje zakazuju, znači stomatološke preglede ili intervencije, ali naravno hitna stanja kao što su neki bol, otok, neko krvarenje, povreda, to uvek primimo odmah. Da li vas ima dovoljno? Pa, trenutno nam je malo manjka u službi, ali zato što su dvoje kolega trenutno na specijalizaciji i veoma mi je drago da imamo jednu koleginicu koja je na specijalizaciji iz dečije stomatologije, tako da ćemo uskoro imati i specijalistu u službi koji će se baš baviti decom. Hvala vam mnogo, doktorka. Eto, čuli ste, polako se vraćaju pacijenti, eto, na radost same doktorke, kao što ste mogli da vidite, sve ste čuli, sve znate, dakle, važnost prevencije pre svega i verujemo da će doktorka imati što više posla u tom edukativnom smislu, a što manje posla kada su u pitanju popravke zuba. Toliko za ovo uključenje iz Kikinde. Hvala ti, Lidija.